Pozdrav ljudi, evo nas u novoj epizodi. Danas, kao što možete da vidite, prvi put je nikao kukuruz onako kako bi trebao da bude, kako je David uštelo ovo da bude. A mi treba ovo da špartamo. Samo ne znam. Ako je on ovo zamislio, ali ajde, dobro. Dobro. Do kuće da vidi pro front loader pa će doći tu do garaže. Posle ovoga u nekoj od narednih epizoda idemo u žetvu. To imamo. To nam je prvi prioritet. Posle. I onda pičimo dalje. Dakle, moram da... I sad neka ide. A dobro, ovdje si ti koliko je vidio, Andriću, nisi ništa gledao? Moje. Ne, nisam moje, dolazim po hranu za moje, znaš. Imam tu nešto, ali morat ću da uzem od tebe tamo par vreća, ono što smo pravili. Ne, ne, ja ću, svejedno moram da kupim i ono za vreće, mi treba kući. Što će mi trebati za hranu, za svinje i za sve, mi treba to kući. Pa moram to da uzem za front loader. Baš se su u haotičnom stanju. Sve je u haotičnom stanju. Najve sad ćemo rešiti. To je to, ajmo dalje. Imamo mi kulice. A imamo zasijene mi pšenice, imamo. Ja šta, evo sad treba da se kosi još malo. Ja dobro. Ću da vidim da čapim jedno 4 vreće, važi? Možu slobodno. Čemo čim dođe pšenica da napravimo hranu. Ali imaš 30 vreće, šta? Pa to. Ma 4 meni mala farma, nije strašno. Pogledno. I onda posle da mi pomogaš da preteramo prasići 4 praseta kuće. 3 praseta. 4? Pa, 3, tako da jedan živi u kući od drvete, jedan od cigli i jedan od slame. 4. Znaš ti da vide priču o 3 praseta? Olivere! E? Znaš ti priču o 3 praseta? Znam. E? Koje si ti prase, ono što je živio od kući od cigli? Cigli? Aha, jesi to ti prase? Aha. I jajaro jedna. Pa što to, Olivere, drake? U, David, ovo je hrana za svinje. Da? I? Pa da ti snimam, ja te uvijek gledam da si to to. Sam da je za svinje biti kako, ali... A i to će mi trebati, to će da će vam pomoći. Koliko ćeš uzeti? 12 komada, jel? Ne, bre, te 12, bre, 2, 3, 4. 12, šta ćeš? Uzmi, bre, neki imaš. 3 praseta si romašno uzimaj, si ti lud. Znači, za koki nemamo, dobro ne uvezim. Znaš gdje si ti za koki? Gdje? U onome... Aj, trebaš i meni vamo da trati jedno. Za prase? Ne, za koki. Mhm. U Hayloftu. Jel ima tamo? Vidi, znaš, samo već. Krećem. Oho. Jesi imao. Koki. Morat ćemo napraviti to, David.
čim skinemo pšenicu, to nam je prioritet. Možda može. Koliko ima, tri vreć? Jedno meni i do tira i dvije vozi sebi. Može? Ne, jedno meni treba. Uzmi si obe dvije, svako koje ćemo ovdje pravimo, pa kad već voziš, pa mesi. Ja si imam neki. Baš. Olivere. Olivere. Halo. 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 Za šta li će zečevima strao? Da ne bude zima. Se zima. Imamo strao. To. Koja loftu? Treba mi glavi. Ajmo ga, samo. Polako. To je to, David? Eto, jesi namistio? Dobro, vidi kako. Nemaš ti ono kao škica, nemaš, a? Pa nemam opcije. Gdje će to sa bagirom? Ima ovaj manure trenut i desit. To koški? Da. Pa da. Neće onda manure kod ovih isto izvesti, malih, kako se zvao. Da, pilića gore, da, to ćemo zajedno. I kod njih, a i trebamo kod ovih. Pomoći ti. Kod ovih malih. Pomoći ti ja sve, samo da završam. Sad ćemo u redu. Tako da je. A ne liš ti povezao onu prikolicu? Koju, brate? Onu prikolicu za auto. Da, kod mene. Što? Još bitam. Za ovaj... Do reći. Ove da natovarimo na prikolicu za auto? Pa da. Mnogo se će da potre. Pa to pa onda da s autom otiraš ove, da se otiraju. Rekt. Za prodat. Zbog što vanije. Pa mislim da ćemo da ih prodajemo da ih sve stavimo u šupu neko vrijeme. Mislim, u šupu. Ništa, uzeo sam ti 2, 4, 6 vreća za svinje i uzet ću ti jednu za kokoške. Uzmi dve za kokoške. Jok, nije mi hića, meni malo troše. Dobro, nek malo troše, mi dve svako ćemo imati sve. Jedna ti je 1000 litra. 2000. Isto man 2000 litara i to ti to. Jedna je 2000. Eko sam ti. Tako, mada 2000. 4 jebemo u zvezdu. 4, još sam nisi ono rekao. Alo, Olivere, halo. Olivere, halo, halo. Halo. Što čutiš, jebem li ti prst u dupetu tvome? Evo, kako? Prstić, voli on prstić. Voliš li prstić? Olivere. On se igra kući sam sa čvarnim kolutićom. To je istina, Olivere, jebote država u pičku. A? Mo, ne igra. Ne igraš? Nego? Nego šta radiš? Sram te bilo. Sram te bilo, Olivere! Stidi se, stidi. Sram te bilo, Olivere! Radit ću. Stidi se, radit ću. Radit ću se, stidi ću. Halo?
Alo? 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 Halo, halo. Halo, se čujemo, halo. Ne, ne, halo, halo. Halo, ko je to? Is. Alo? Alo. Ne, se čujemo, Andrew, čao. Halo, halo. Olivere. Molim. Alo. Alo. Ko je to? Alo. Alo, ko je to? Ja sam. Ko si? Ko si? Gde si, Olivere, kuće? Ko je to, bre? Olivere, jel? Da, vidim, vratit ću se. Ja? Vratit ću se. Oli! Olo! Gde je kućo? Gde si? Evo, gde si? U tebi, kako si? Evo, dobro je. Pa nije tesno. Nije. Pa malo je tesno, ali nije strašno, je. Tešnjak, tešnjak. Jel tešnjak, Olivere? Pletkamo materica, molim. Gde si, Olivere, himenu? On je humen, humen. Himen. Sad ću tako da ga zovem, himen. Himen Oliver. Himen Radić? Himen Radić, da. A što, druž? Gde si, himen Radiću? Halo. Halo. Halo, himen Radiću. Halo. Halo. Gde si, Andrić, be? A šta radiš, Himen Radić? Uš? Himen Radić. E, nemoj zabavati. Što? Nemoj. Pa si našao šta je Himen? Jesam. Šta je? Pa nemam pojma. Pa kako si našao za šta je? Našao si, ja ne znam šta je. Olivera, šta je to? Olivere. Kažem ti šta je. Ja da ti kažem šta je. Ne možeš da zamisliš. Ne možeš, ne smo, ne možeš ti da zamisliš, Olivere, šta je. Olivere. Alo. Alo, alo, Olivere. Olivere. Znaš šta je to? Ha? Šta je himen, Olivere? Oli... Oli? Halo? Gdje? Ne me čuješ? Halo? Ne me čujem. Halo? Halo? Šta je himen? Šta radiš, Olivere? Nije šta da gledam, ali već čuvam. Ne zari se. Što stjeraš? Nemoj se gledati. Gledam, gledam i čuvam. Šta imaš u sredju? Šta imaš u sredju? Došao Dugino po selu. A? Čujte, čujte. Dugino po selu. Kako Dugino po selu? Čije je to? 2013. Banja Luka. Ne zeli se, ne zeli se. Jel neka je 2013. Tiho priče, tiho. Žarikoci. Žarikoci. Aha. Ko se žario? Gde se ožario? Pjeva Goci i njegovi momci. E, to sad. Ne zeli se. Svira mi je vidio. Evo taj Pandrić. Jeste da desi? Ima vikati da vide, da vide. Da vide. Olo. Olo. E? Šta ima na YouTube? Evo mi. Ima neke žene? A reci mi, jel si gledao še email skoro i to? Čudeću. Jeli, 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 Olivere? Gledam, gledam. Zašto? Svako da, svako. Zašto ne gledaš? Zašto, Olivere? Uplaši me. Šta ti ga probio toliko u to? Olivere? Nikon. Što je zašto?
sarka. Olivere bre! Halo, halo. Halo, halo. Zorču. Halo. Halo. Čuješ ga? Halo. Mjesec, avgust, pa ne bi trebalo se prekladi. Tek tamo u novembru ćemo da ga vodim u štalu. Davidović. Kako? Neć. Ako išiš. Nikaj jedan. Šta? Otero sam ti tri svinje, čao. Uzmi sve, Andriću. Ne, ne. A, što ne uzmiš sve, ono je tri, tri. Sad će mi se tonki. Uff. Mi sve. O, jebem ti znak. Olivere. Gdje si? Evo, gdje si? A evo, kući, brate. Gdje si ti kući, gdje si? Evo, u kući vam. Ko sam ću ti pući, dobro, ne gledajte. Evo, da ću. Niko ko je sad? Sa, a? Je li ti tempo motocan, gledaj? Motocan. Gdje? Da suštinem za jajce. Da ga pretisnem da padne. Da padne? Aha, pa zabole mi onda on padne. Ej. Da vidi spred moje kuće je ko na bubanj potoku, moraš doći pokupiti ove kutije. Hoću pokupit ću. Ti dušo, sad ti znaš kako je na bubanj potoku, ali nema veze. Moguće mi će da sam na triju za ovo. Da! Olo? Olo? Evo, kuću. Gdje se? Evo, gdje si ti? Pa ovo tebi. Tri Davide, nek se množe polako. Co? Pa tri da se množe, znaš. Si onda svih povesti, pa. Zato što je jedan mužjak, ovo jedna je ženka. A ovo treći je Oliver, taj treći drži sveću. Oliver, pa šta drži sveće? Prascima jebo se država. Oli? Jebo. Pa šta, mislim da dođeš ti, pošto si ti certifikovana svinska sobarica, da dođeš da nam središ ovdje ovo. Ja sobarica. Aha. A sad što mi radim u sobaricama?
Molim? Ne bude to. Gdje? Što? Hoćeš da ti popunimo ime? E, da, može, može, tamo je prikolica kod mene kuće uzi. Znam. Citiram se da si ti da sve popunite neće. Nisam. Nisi. Nisam prikolica u šupi. Nisam ja. Nisam prikolica, nisam te. A, pa tero sam nešto trebalo, da. Koselicu sam tero, koselicu. Nisam koselicu tero, pa nisi sam u playing. Ne sjećam se. Da bilo ti stati za maga. Malo više. Malo više. A nisi rori, da se sjećam. Ne da mi dolazim ja kući. Ajde, evo, čekam ja, neće mi trebi. Jer ja tim svinjama dajem vodu, ne? Pa misliš da pivo, da, da. Misliš da pivo, ne. Ne, moje svinjama, nema tu šedu vode, ne. Tako, tako. Ajde, organizujte se malo, jeboga država, ono. Što već? Halo, Olivere. Ne vječe. Olivere. Oli. I zna da nam je ovaj otišao kod više manje. Kupaju ga. Evo meni. Gdje si? Bezjeri se, preštati. Što se držiš? Jesi li gledao karte, Olivere? Nis. Ajde, gledaj. Daću ti ja pare, ajde, samo dođi. Jel, to nije dobro da ga zoveš? Op, op, koližu, koližu, koližu. Što nije dobro, to je odlično, brate. Sad čekaj, brate. Čekaj, da ja, iza, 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 iza! Nemoj dera, nemoj dera, paz dera. Nije dobro zato što... Reću ti posle. Uuu, šta ta prikolica meni radi, druže? Lago je, a? Uuu, da. To je ono što sam ti ja pričao, sjećaš se. A vidiš, a ona mi je prošli put, a sad nije. Ne znam zašto. Meni nekad lago je, nekad ne lago je, ali kad zalago je, druže, jedan FPS imam, kraj. Tu je, ende. Da, da. Narode, kao što vidite, ovo ide super. Pičimo dalje, da završimo ovo, bit će kuruza dosta da se lažu. Pa ja ne mogu da smotam s ovim traktorom, Boga. Mada ovaj, da. Ovaj je za silažu. Ne možeš da uđe ovaj traktor tu, da si Boga. A nije predviđen, da vidi da volka traktorčina ulazi ovdje. Ujebote što mi laguje te prikolice, druže. Kažem ti ja. Majke mi. Ne znam ti vidi zašto. Kako bi vam ti predobili jutri. A sutra stiže novi, brate. Sutra nov kompjuter stiže. A, da. Pa, nije. Malo slabije od ovog. Po Andriću, jel? Ne. Nego? Meni, brat. Tebi, po Andriću? A, on se premišlja ko baba, brat. Kad si mogu biti otići mu? On ne može, njemu je teško. Saša Grubić 2. On je radio 2 reona. Da vide drugih problema. Ne bi ja to nešto. Očarek mi je lagan, pa zato ne mogu nešto. Iiii, čuj da ga šta priča. Pa i stavio sam i dalje lagan.
Ma, platu veću nego ja, jebote. Jest. Šta? Platu veću nego ja, imaš 100.000 platu, nema pričaš tu. Jest, 250. Kao, radi za siću. Ti imaš možda 100.000, ali ovo ono... Ima po 100, a u koliko? Ne, ne, ja imam 80. Marković ima platu malo veću nego ja, ali 6 delova. Svaki deo mu je po 120.000. Ne, ne, to ništa, to nije to tačno. Ne mogu se složiti sa tim. Ne, Andrew, ću ja ti sve... Da vidim, glupo da ove vreće za hranu, za ove svinje držimo ovde, nije? Ali i sve, normalno, ispod policom. Ovaj, trupac. Nisam razumio što se znači. A šta ćemo sledeće, košenje, jel? Sledeće, šenca, bjelca, košenje. Treba da se... Da vide. Treba ona soja da se isprska. Koja je svoja? Ona što je zrela prevremeno. Možeš i isprskati gdje je zrela? Može, može. Nemaš pojemiti. Može bre. Nema pojemiti. Ne može stvarno, ako je ready to harvest ne može. Samo u zadnjoj fazi zrenja možemo da je prska. Olivere. Jebe mi ti državu u pičku. Ti si me zajebao. A da, druž. Ništa novo. Oliver, ne? Kako? Gde si? Ja? Inače nisi gledao kartu, a? Boli te resiti. Nisam gledao. Skupo mu, za nas, kaže. Neće da se troši na nas. Dobro, okej. Nije prvi put. Pa da. Mi smo to i očekivali od Olivera. To ste kurvanska posla, David. Oli! Gdje? No to je istina. Valar. Aha? Šta si rekao? Valar. Zašto se zahvaljaš? Valičeš kurvanj. Kurvanj? Opa! Kurvanj. Pa nisi ti lokvanj, druže. Jednina, druže. Žabac Oliver. Kurvanj, kažeš. Gde si kurvanju? Što si ti kurvanju? Objasnim. Šta je to, more? On je... Oli... Himen, brat moj. Oli, mene, nađe li šta je Himen? Himen, brother. Našao ga. Šta je? On piše neki otvor. A? Kakav otvor, druži? Otvor. Kakav otvor? Klapna. Otvor, dole. Če dole? Če dole krute je? Da. Kakav otvor bre, analni, kakav otvor? Je li, Olivere? Da. Kakav otvor? Drugi, drugi. Koji? Kakav? Ideće. Kakav? Kakav? Kakav otvor, reći. Nek. Každer. Jevate! Jevate! Himen! Šahta! Jena otvar! Šahta! Lita kornjato! Jena, nijem žako! Gde si dola telo? Kofernjače. E, šta nam je Andrić sledeće činiti? Gde si ti Davide, namo mi se stavim? O, vidiš kako znaš, tebe vidiš. Gde znaš kad vidiš? Vidiš?
Olivere. Ja zazivao sam više na Olivera, možeš ga zvati po hime. Kakav odvor, kakav odvor? Molim? Kakav? Poklopac, kakav? Jaki odvor poklopac? Šakt. Kakav šakt, druže, šta pričaš ti? Si uspio da vidi iz moje bašte pokupiš, jesi? Jesam. Bravo, mačko. Jajce si uzeo, super. Alo, Hime? Gdje si Hime? Evo. Dragi prijatelji, polako dolazimo do kraja našeg klipa. Moramo pričamo tiho zbog Olivera. Mi idemo dalje, naravno kad završimo ovo idemo dalje. Ali moramo pričamo tiho zbog Olivera. Da, Himen. Da. I u narednoj epizodi ćemo nešto drugo da radimo, tipa da kosimo žito ili nešto tako, ne zna se još da ćemo da radimo, vidjet ćemo. Himen. Ali, Oliver je Radić, naš drugar, dobar prijatelj. Tako, nije malo. Nije prijatelj. Pa dobro, nije prijatelj, čim neće da dođe kod nas. Kaže, skupo mu da se troši na nas. Mi to razumemo i mi ga nećemo pritiskati. Nije Radić. Olivere, police. Koliko jedu brave male svinje? Pa ide baš zavite. O? Evo ti ti. Pođu na vrhu prve. Ajo. Daj greću što. A ne mogu da vođem s traktorom unutra. Nadam se da je sad bare malo realističnije nego što treba da bude narodne. Nego što je bilo pre. Ovo su pravi redovi. Mislim što ću ja sljedeći put uzem šire točkove. Malo ovo je uzeno. Ču da ih raširim. Imaš još dvije bale s trama. Hoćeš novi da ti da trama? Pa ne znam, imat ću problem ovdje. Sačekajde, sad kad krenemo žito pa ćemo balirati, pa mu dovuci i napunim u taj šetru. Traktor mi ne ulazi unutra pa mi je to problemčić naš veliki. Tako, hajde. Misliš da ne ulazi? Olivere. Od ozgo? Nisam probao. Olivere. Halo? Čekaj, imaš li... Jel ulaziš ti? Vidiš da mu ulaziš u šuću? Kaže, Andrić ne ulazi, rekao je da ne ulaziš ti. E, Andrić, prođe. Te ne zgazi. Molim? Ne ulazi, ne. Stvarno? Uff. Ozbiljno. Polijezno. Možeš prođeš, Andrić, ovdje pa ništa. E, pa dobro. Mislim, možda malo ćeš ostaneć bez ovih gore fenjerčića, ali možeš komočno. Fenjer jedino malo smetaj. Uzet ću jedan manji traktor. Samo što mogu nešto za zarezu šta je ovdje. Ti si njera. Ne, nekad hoćem da uđe, nekad neće. Pa... Pet ima, jel? Ne, manji neki traktor ću uzeti. Kasnije, ne znam da sam. Tiho. Dragi prijatelji, Spartan je završeno za ovu epizodu. Mi sad idemo dalje. Kod Olivera. Tako je. Čekaj, ovdje da spustim. Šta vidimo sad? To je to. Ja vas pozdravljam, vidimo se u novoj epizodi. Pozdrav svima.